Dobro jutro. Prije nego što krenemo uopće sa klipom, samo da kažem da je juče skup u Novom Sadu bio do jaja i danas u 12 u Beogradu i u 17 u Pančevu, tako da dođite. Ali idemo sada da se vratimo na naš klip. Ja sam ovo već u suštini rekao u onom klipu kako postati serviser, ali tu je bilo samo kao jedna tema od tog klipa, tako da rešio sam napravim ovako odvojeno, da bi jednostavno mogli ljudi lakše da nađu, zašto sam dobio pitanja za to, što znači da nisu vidjeli. E sad, dakle, da li treba koristiti programe za automatsku instalaciju programa, to jest drivera, tek sam ostao, prostite vi. U suštini, ne treba. Zašto? Zato što ti programi u suštini nisu dobri toliko koliko vi mislite. Često može se desi da uopšte ne mogu da nađu driver, često se desi da instaliraju pogrešan driver, često se desi da instaliraju stari driver, često se desi da instaliraju driver koji ne omogućava sve mogućnosti te neke komponente. Šta konkretno mislim po tim? Recimo, evo ajde da uzmemo primjer zvuk, to jest driver za zvuk. On instalira vama driver, taj radi vama zvuk, sve dobro, ali recimo ne možete koristiti stereo mix. Tako da, jeli, znači, nemate sve mogućnosti. Također, ako vam instalira stari driver, a recimo neka igrica baš zahteva neki novi driver, vi ne možete igrati tu igricu i onda mislite, nemate dovoljno jak računar ili ono, šaljete poruke svima i zašto mi ne radi i tako dalje. E sad, ako vi sami ono sebi popravljate računar, jeli, to jest reinstalirate sistem i treba da stavite, jeli, drivere i onda koristite autodriver, u suštini, to vam se zaista ne isplati nikako, zato što vi ćete duže da čekate dok skinete taj program i on dok to sve uradi, nego dok vi sami lepo nađete driver. Znači, niste uopšte uštedili na vremenu, kao što mislite da jeste, a dobit ćete lošije drivere, a vi sami kada nađete, znate da ćete imati najbolje, dobre i najsvežije drivere. Tako da, to treba da radite. A ako ste serviser, vi time govorite: ej, ja neću da se potrudim do kraja, da tebi to uradim kako treba, nego ću ovo samo da zbrzam, da ti uzmem što pare što pre, i to je to. Znači, ja tako jednostavno gledam na to kada odem i pogledam na nekom računaru da koristim program za automatsko instaliranje drivera. I ja njima kažem onda, kod koje god ste bili, u koji god servis ste bili tu, nemojte više tu da idete, zato što ako oni se toliko ne trude oko drivera, znači da se ne trude dovoljno ni oko ostalih stvari. Logično. I sad, neko neće da se složi sa mnom, kazat će, ne, ipak je to dobro. Mislim, možete mi da kažete šta god hoćete, ja znam da taj programi nisu dobri i da ih ne preporučujem. Isto kao što neko može mi kaže, ej, Hitler je zapravo bio dobar. Mislim, možete mi da kažete šta hoćete, ja znam da Hitler nije bio dobar. E, tako da, da li treba koristiti program za automatske instaliranje drivera? Ne, nikako, niti štedite vreme, niti štedite, ne znam ja šta, znači ne dobijate ništa u plusu, samo ste u minusu, i to je to.